Danas je u Ćuprijskoj gimnaziji bio izuzetno svečan dan. Nekada učenica Ćuprijske gimnazije, svetska rekorderka na 800 metara Vera Nikolić, na svečanoj akademiji koju su priredili učenici gimnazije, obeležila je 45. godišnjicu osvajanja svetskog rekorda. Svečanoj akademiji, pored učenika i profesora, prisustvovao je i predsednik opštine Ćuprija, Ninoslav Erić. U ovom danu smo prepunom emocija, drago mi je što je Vera danas tu i što su, kao što ide ova pesma, neki novi klinci čuli to da je Ćuprija imala svetskog prvaka i nadam se da će u nekom narednom periodu se izroditi novi prvaci iz Ćuprije i mislim da je ovo pravi primjer i pravi način gde učenici gimnazije imaju priliku da se susretnu sa pravim svetskim prvakom. Šta vi kažete, bilo je puno, puno emocija. Pa sve sam rekla, toliko sam emotivno ispunjena da nemam reči. Ovo, stvarno je Ćuprija pokazala se i osvetlala obraz i jedino duboko žalim što u neko vreme nesretno nije imala više razumevanja pa da sam stalno s vama. Ali ću nastojati da što češće dođem u moju Ćupriju. Šta kaže direktor, evo pri kraju? Ja se nadam da smo malo uspeli da na neki način dočaramo i vratimo ono vreme i da na taj način upriličimo i damo poruku jasnu našim učenicima, kao što kaže Vera, zacrtajte cilj i ostvarite ga. O svečanoj akademiji, posvećenoj 45. godišnjici osvajanja titule svetskog prvaka Vere Nikolić, televizija Ćuprija priprema specijalnu emisiju.